Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Po prvi put danas imamo mog omiljenog člana kluba u intervju, Nikolu Zekića. Nikola, kaži nam prvo, dakle si, kada si se učlanio u klub, koliko dugo si u online biznisu i kaži nam nešto malo više o tebi da upoznamo ljude sa tobom. Ćao ljudi, pa ja sam iz Bosne, iz Zvornika, živim u Beogradu. Učlanio sam se u klub, mislim da i ti znaš, tipa među prvima sam bio tamo, možda E tipa da, 5 izvinite, ili moram odmah da te prekinem. Ja se ne spavim. Ti si prvi član X Business kluba. Zato sam morao da te 6. A rekao zaboravim. sam ti da ću prvi da uplatim, brate, rekao sam ti da ću prvi. Zaboravio sam da ti kažem kad smo bili na večeri. Znači, ti si prvi član X Business kluba, ti si prvi čovjek koji je kupio kurs. Ja ti to Pa garantujem. da, vidio sam ja kad sam ušao u Facebook grupu, bilo vas troje, četvora, možda admini bili i Da, to je da. to. I to troje četvoro su bili verovatno neki test ljudi koje sam ubacivao čisto da Pa te... Znači, prvi to. pravi član si bio ti. Tako da, eto, ja sam i prvi, vjerojatno, pa da, prvi član. Recimo, prije toga nisam ništa, ono, malo sam se oko kripta bavio nešto. Da je to bilo uspešno, ne bi se ni učlanio oko tebe, ali išlo loše, jebi ga. I onda sam tražio nešto drugo, tebe video na TikToku. U stvari, Burazir mi je prvi poslao tvoj neki video, prvi onaj video za košarku, nešto. I tad sam počeo da te pratim, izašao je podcast, tu sam isto pratio i onda sam rekao jednostavno, i pre toga sam ti ja poslao na Instagramu nešto za koleđ, ona pitanja, i onda sam ti rekao da ću Da. prvi, ono, se učlanim standardno. Tako da, učlanio sam se, trebalo mi je dosta iskreno da pređem kurs, jer sam, ono, zapisivo i sve, bukvalno, ono, imam dve sveske pune, bukvalno svega iz kursa. I ništa, krenuo sam outreach, recimo nakon nekih 15 dana slanja poruka sam dobio prvi ono, ozbiljan poziv i da kažem na tom pozivu sam zatvorio deal, vidio si ti 700 evra, 350 sad, 350 posle, tako da iskreno ti budem prvi kurs u životu, platio sam i dosta iskreno i za dropshipping i za sve za jebancije, prvi kurs koji mi je u plusu izašao iskreno, ono, 100 evra, dobio sam nešto u životu. E, Od dobro je. svega ostalog, sam bio u minusu, tako da jedini kurs od kog sam u plusu iskreno. Ne, da, odlično, baš mi je drago. A ti si, jesi ti sad već u Americi ili si deseti, znači stiže? Nisam, ja sam sad došao u Bosnu kod mojih na par dana, bio sam u Americi sad na 2 dana, ono, poseta koleđu, govorio se s njima, potpisujem to, imaju neka pravila tipa 10. tek mogu da potpišem, tako da potpisujem tamo, idem tek sledeće godine, tako da bit će još vremena za SVM. Dobro je, odlično. Kako se zove, hteo sam da te pitam, šta ti misliš sad od kad si, pošto si tek, ti si generalno na početku SMMA-a, šta je to što si ti možda radio, što većina ljudi možda nije znalo ili nije jednostavno imalo iskustva da odradi, pa si napravio taj presek i već zatvorio prvi deal u prve 2 nedelje? E, pa to je ono što si ti juče pričao na pozivu, iskreno, pošto sam ono u kontaktu sa generalno recimo 5-6 ljudi iz kursa, ono, dosta u kontaktu, i ono, imaju ljudi problem, čini mi se, sa engleskim dosta, loše pišu, ono, i imaju ono da budu ko indici, bukvalno baš smaraju i za pare, i za poziv, i za sve, i onda ljudi, ono, su, znaš, nesigurni su svakako jer im pišeš na Instagramu, na Facebooku, ne znam, i Tako je. posti, a još ih smaraš, ono, ajde, molim te, znaš, poziv, ono, i naravno niko neće. Tako je. Tako da mislim da je engleski i jednostavno ja imam osjećaj, ne znam kako drugi ljudi rade, ali ja imam osjećaj da imam dosta smisla za prodaju u smislu, ono, ne znam, radim Instagram reklame i ja kad dođem na poziv tom liku to, ono, sročim u 10 detalja da on misli da za tih 700 evra dobija nešto što je, ono, ludilo u vrednosti tipa 5k evra. Da. Jer ja to razvučem u pola sata, razumeš, i on kad to sabere, razumeš u glavi kao ujebote ovo vredi nečemu. Tako Tako da mislim da ljudi, ono što prodaju, oni nekako to uproste previše i to realno nema neku vrednost. Ono, samo kažu ja ću uraditi Instagram reklamu i ja to je. naplaćam toliko i toliko. Tako je. I to je ono što ja učim dosta ljudi koji su članovi kluba. Znači, ukoliko vam engleski nije perfektan, kao što Nikoli jeste engleski, ne mora da bude ni perfektan, ali da bude dobra konverzacija, onda treba da se fokusirate na domaće tržište. Sa domaćeg tržišta možete da napravite neke rezultate, ali sa ljudima koji su jednostavno, a ljudi koji jednostavno ne znaju dovoljno dobro engleski, znači to je dobra opcija za njih. Za one koji znaju engleski, je strano tržište dobra opcija. I to sam ja isto rekao juče u live pozivu, znači bukvalno ono što sam ja primetio isto kod tebe, ti znaš, znači ti si jednostavno si svestan događanja i svestan si mindseta kod ljudi, znači
dosta ljudi jednostavno ni nije svesno kako će neko da reaguje na te njihove poruke. Tako da, to totalno se slažem. Znači, uglavnom, najbolje rezultate su pravili članovi, pre svega, koji imaju neki osjećaj za komunikaciju jednostavno sa ljudima. Znači, znaju da nešto predstave, nije ono kao, e, ti to, ja ovo. Znači, nismo na pijaci, nego jednostavno prodajemo nešto što je jako ozbiljno i jako, da kažem, komplikovanije nego kao sad ja tebi dam krompir, ti meni daš pare, je tako? Da, da. Tako da. A ja sam, brate, u SMA prešao zbog toga, bukvalno, jer ono, imam osjećaj da znam da prodajem, a ja u kriptu, razumeš, ja koliko god da sam dobar u tome, da sam bio dobar, razumeš, naučio sam sve, ja ništa nisam naučio za život. Ja ako, razumeš, naučim preko SMM-a da prodajem, ne moram sutra ni da se bavim SMM-om. Ja ako znam tako, da prodajem nešto, bilo šta, razumeš, ja čega god uzmem šolju da prodam, ja ću znati da je prodam i napravit ću neke pare u životu. Da. Da li misliš da su, kako je tvoje mišljenje o tehnikama prodaje koje su objašnjene u kursu i da li misliš da si tu izvukao iz nečeg, nešto iz toga ili misliš da si jednostavno prirodno nadaren za prodaju ili si to jednostavno dobro ide? Pazi, mislim iskreno da ima mnogo, mnogo kvalitetnih stvari u kursu i vezano za to. Recimo 70% je što sam naučio iz kursa, a 30% je što ja imam neki svoj osjećaj za prodaju, realno. Ali svakako i da nemaš taj osjećaj, ne znam, imam osjećaj da možeš da se nateraš nekako, da samo razmišljaš kako razmišlja tvoj kupac, razumeš? I ako nemaš osjećaj koji ja, na primjer, imam, koji ja mislim da imam, možda ga i nemam, ali možeš da sebe nateraš da staviš u poziciju kupca, razumeš? Kako bi on razmišljao da ti njemu sad pišeš, šta bi on volio da čuje na tvom pozivu i tako to. Svakako za kurs mislim da ima mnogo ono, jednostavno to što sam ja znao, samo si pokazao tačan način na koji to mogu da unaučim u prevodu. Da, također pomenuo si da si u kontaktu sa članovima iz kursa, iz grupe, da. Iz kluba. Ja iskreno, ja nemam pojma da li se vi čujete između sebe, a ja sad te otvoreno pitam, ja mislim i prvi put. Znači, kako izgledaju te vaše konverzacije, da li se vi čujete odvojeno, da li se viđate, kako to sve, znam da si se viđu sa jednim članom, a sad za ove ostale, ne znam, znači, da rekao si u kontaktu s 5-6 njih. Da, dakle, pa taj, sad sam našao posao appointment setera čisto preko konekcije iz grupe, jer je jedan momak u Telegram grupi tamo napisao kao radim appointment setting, kao dobra je para, ja sam se javio njemu i pitao ga možeš direktno da me ubaciš kod tog tvog lika, razumiješ, kod kog radiš, on me povezao, to se bukvalno desilo juče, u 5 sati, sve razmaka. I on mi jednostavno samo bukirao poziv, ja sam došao, lik mi ispričao što treba da radim i to je to. I realno dobra je cifra, razumeš, 500 evra minimum, imaš neke bonuse ozbiljne ako zatvaraš neke dilove i to, tako da eto, samo mi se Telegram grupa, evo sad isplatila za 500 evra, znači samo Telegram grupa. Da, a Telegram grupa koja je ubačena kao bonus. Da, da, i ima tu, znači znaš par članova s kojima si ti dobar, ja se čujem s njima, ima jedan iz BG-a s kojim se čujem, i to je to, razumeš, praviš neke kombinacije, ja sam se dogovorio sa momcima iz grupe sa dvojicom, trojicom, da ih stavim kao team membere na svoj website agencije, stavim njihove slike, svi su pristali, ok, sve, tako da i to je realno jako bitno kad ti neko vidi da imaš li da imaš legit team membera, znači izgleda ozbiljnije nego samo ja sebe stavim kao neki CEO i nikog više nema na website. Tako je, da, to je bravo. Totalno se slažem. Koji, recimo, sad ti si već zaradio neke pare od SMMA i tek ćeš da zarađuješ, koji bi rekao da su neki tvoji ciljevi sa SMMA-om i, na primjer, generalno sa životom što se tiče online biznisa i biznisa generalno? Pa pazi, sa SMM-om iskreno mislim da je ovo ozbiljna stvar, da još ono nije, da kažem, nije prenatrpano kao dropshipping ili nešto i da treba da se iskoristi. Tako da iskreno mislim da može ozbiljno da se skalira na nešto slično bi urio kao ti, na primjer, razumeš? Mm-hmm. Tako da još idemo u Ameriku, to će mi biti dodatni plus neke konekcije tamo ozbiljnije, pa i ti si, razumeš, sa Justinom sklopio tu saradnju, čisto zbog jer si bio u Americi, razumeš. Tako da ja nešto planiram, razumeš, da nađem neke slične konekcije, tako da ne bi znao tačno sada kažem lupam da je skaliran na 20k mjesečno, ali svakako da imam neke ozbiljnije ciljeve, lupam 7-8k u narednih godinu dana bi volio da je skaliran barem na 5k plus. Da, ja mislim to totalno realno. Tako. Pa ja, iskreno, samo znaš, ima oni par bitnih stvari što ti je rekao, da su ozbilji profil, tako neke stvari i eventualno da se brendujem na TikTok, tako nešto i to ću da vidim. Ali to iskreno ne bi radio dok ja prvi sebi ne pokažem da znam o čemu pričam, da ne budem klasičan
razumeš, koji samo dođe i priča o nekoj, zaradi nešto, a nema pojma ni o čemu, tako da to bi tek krenuo kad bi našao neki još ozbiljnije klijente i sve, tako da. Jel možeš da prođeš, sad kad si već pomenuo klijente, pošto ovo smo dosta i prolazili u klubu, mislim da ovo dosta ljudi bi trebalo da zna, kako je izgledao taj proces otvaranja dilera? On nije tek tako platio, nego si ti uradio dodatne korake da bi on platio, je li tako? Da, ja sam, znači, u nedelju sam imao poziv sa njim i iznem ono, kao što sam ti rekao, ono što sam ja mogu da iznesem u 5 minuta, ja sam to raširio na pola sata, njemu ispričao kako šta, on je bio oduševljen i sam mi je rekao, pošalji mi PayPal, da ti pošaljem pare u naredna 2-3 dana, kao jer sam sad puno obavezan. I meni je stvarno, obično kad mi neko to kaže, bio bi u fazonu, ja bi ga neće da uplati, samo ono da me skine bukvalno. Ali on je stvarno zvučao onako zainteresovano i kako se zove, ono, pa izgledalo mi je kao da stvarno hoće da uplati. I prošlo su ta 2-3 dana, ja sam njemu pisao, ono, stavio sam bukvalno ono podsjetnik da mu pišem za 3 dana, napisao mu poruku, čao, šta se dešava, razumeš, hoće li biti uplata, evo link, ovo ono, i on me sinuo tu. I ja sam njemu poslao follow-up poruku, to je recimo bila sreda, ja sam odmah u četvrtak uveče poslao opet follow-up poruku, da li je sve okej, na šta me on opet sinuo, i ja sam mislio, rekao, ja bi ga ono klasičan lik i ono obeća i ne uplati, ja rekao, to je to, znaš, ništa, tražim nove. I onda sam prelazio tvoje lekcije ponovo u kursu, gdje si ti rekao, ako se on klijent neće, ka eventualno pošaljemo ono case studije ili free reklamu da mu uradimo. I ja sam otišao u Canvu, još je bila jako loša reklama, iskreno. Šta sam posle tek napravio za pravi njegove reklame, ono je užas, ja ne znam kako mi je poslao pare na ono. Da. Ali vjerojatno video da samo znam nešto, razumiješ, znam o čemu pričam, nisam ono, da kažem, šupaj lik. Da. I ja kako sam mu poslao reklamu, on mi je tipa za 2-3 minuta odgovorio u fazonu, kao pošalji mi, kao čućemo se sutra. I ja rekao, super, znaš, to je to, svidjela mu se reklama. I ja da ga zovem sutra, rekao mi u 9 da ga zovem uveče. Ja da ga zovem i ne javljam se. I ja ono već rekao, gotovo, znaš, ne mogu više, ne mogu šaljim 40 poruka. I on mi se javlja ujutru kao, ne, tačno, izvini, ja mu pošljem poruku sutradan u 11, da li imate vremena se čujete opet u 9 sa mnom večeras. I on mi je rekao kao, nemam večeras, mogu sad odmah. I ja sam ga zvao odmah i on mi je bata samo ono, 20 sekundi ispričao, e, zauzet sam, imam drugi biznis, sam mi pošalji PayPal link. I ja sam mu poslao PayPal link i u roku oko 20 minuta mi je tipa poslao uplatu. To je to, i to je super, naprimjer, zato što dosta ljudi misli, znači ljudi, generalno, u tvoja situacija, to nije svaka situacija takva, u recimo 70% slučajeva će oni tebi odmah da plate, ali recimo, ljudi su stvarno zauzeti i oni nisu, oni imaju druge biznise, imaju obaveze, imaju decu, znači mi smo uglavnom mlađi, imamo između 18 i 25, 30 godina, mi koji se bavimo ovim, 16 i 30 godina, da kažemo. Oni imaju decu, oni imaju dosta obaveza i nisi im ti glavni prioritet. Oni hoće da rade s ovom, ali nisi im ti prioritet. I na kraju ti si se potrudio, istimo si se dovoljno, prošli još jednom lekcije i na kraju si bio nagrađen sa tim novcem, što je stvarno super. Koji bih ti rekao da su ti sledeći korac što se tiče SMMA-a? Recimo da ti rekao si da bi volio da skaliraš agenciju na 5000 mesečno u godinu dana, što je i više nego realno. Kako misliš, kako ti zamišljaš recimo svoj put da dođeš dotle i kako misliš da bi mogao da dođeš dotle, jer cold outreach i javljanje klijenta je samo prvi deo toga. Kako ti misliš da možeš, da li si mislio preko networka, da li si mislio preko reklama, šta si tačno mislio, kako možeš dođeš do 1000 euro mesečno? Pa pazi, ono što si ti pričao opet u lekcijama kursa, svako bi u početku radio reklame, znači ja sam ti rekao čim mi PayPal pusti novac, odmah ću da uložim tu reklame, jer iskreno nemam ono živaca da se javljam svaki dan da šaljem poruke, svako uloži bi reklame, mislim za networking da sam još realno mali igrač u tome i da tek kad postanem neki ozbiljniji da će to da krene kroz neki networking. Za sad bi ono uglavnom novac koji dobijem od klijenata dalje u reklame uložio u traženje novih klijenata, tako da to je neki put. Ova pointless setting pozicija je ozbiljna pozicija, imamo ovakva koji u tom njegovom timu recimo zarađuju od 7 do 10k mjesečno, tako da, a realno nije puno posla, ono, ako baš hoćeš da zaradiš preko 7k, mislim moraš da imaš oko 4-5 sati dnevno, ono, 6 dana nedeljno, ali za 7k evra, razumeš, nije loš posao, tako da, to je jedan način. Drugi način je da dobijam ja klijente, tako da vidjet ćemo za sad,
ono, mogu da uskladim jer imam dosta vremena, mogu da uskladim i appointment setting i javljanje klijentima i trenutno klijent. Večeras imam razgovor za još jednog klijenta, video editing. Ovaj, mislim da je cena oko recimo 500 eura mesečno da mu samo radim video editing. Tako da, eto, ako bi imao, to su već dva klijenta, pozicija appointment settinga i realno, ono, tu bi već... Pa da, tu bi već i ozbiljne pare stavljao u reklame i, ovaj, i ne bi imao vremena, iskreno, pored ta dva klijenta i appointment setting pozicija, ne bi imao vremena da radim malo 3-4, možda 2-3 sata, ne. Da. I sad sledeći korak biti tu bio, možda da zapošljavaš ljude ispod tebe, da li si možda razmišljao o tome i ovaj, da li možda misliš da kroz X Business Club da ti bi mogao da nađeš nekog ko bi tu mogao da ti pomogne, pošto to vreme ti dolazi verovatno jako brzo, narednih par meseci. Da. Pa definitivno nekog iz X Business Kluba, jer već poznajem dosta momaka tamo, ne, jer realno ljudi oko mene generalno nema niko pojma šta je to, razumeš, i ne može neko da mi radi outreach ili nešto, ko ne zna šta je SMMA i šta sledeću poruku da napiše. Tako da neko bi svako bio iz SMMA svijeta, i svako neko iz X Business Kluba, ono, ima tu par momaka, još ih ne znam dovoljno dobro iskreno da bi im dao sad neke pozicije ono bitne, ali svako da ima ozbiljnih ljudi u klubu koje, ono, s kojima bi volio iskreno sarađujem u budućnosti. Da. Dobro, Nikola, baš mi je drago da smo prošli sve ovo. Za kraj intervjua, da li ti imaš nešto da kažeš dodatno, da li imaš neku poruku, neki savjet za ljude koji se ili nečekaju da krenu sa SMMA-om ili koji su već u tome, pa kako da jednostavno dođu do nekih boljih rezultata? Pa iskreno, kroz Telegram grupe, ono što sam ja slao i ljudima, pošto sam još u tim kripto grupama, svako mi se javio s nekim sličnim pitanjima, ono, jer ljudi generalno na Balkanu uopšte nemaju predstavu više šta je SMMA i onda mi bukvalno pišu ono, realno glupa pitanja, ono, objasnim SMMA u kratkim crtama. A ja stvarno mislim, nisam ja sad mental kao neki naduvan, ja stvarno nemam živaca za to, razumeš, da ja sam tebi objasnim šta je marketing, razumeš. Možda vidi kako ja nisam znao, ukucaš na YouTube u 5 minuta videa i vidiš, razumeš. Ali generalno ljudi nemaju uopšte ono pojam šta je SMMA na Balkanu, što je realno dobro za nas koji smo u tome, jer znači da ima prostora, razumeš, da dropshipping sad svako zna i svako može da otvori prodavnicu, a ovo, znaš, razumeš, pitaju ti ljudi osnovna pitanja. Tako da, iskreno predlažem im da se raspitaju po YouTube-u i ostalo, ovaj, da vide da li im odgovara taj način, ovaj, način zarade, svako je najbolji, jer ja sam dao $0 u ovo, nisam, znači, bez web stranice, znači, vidio sam je profil, realno užasno izgleda sa SMMA, ovaj, sad sam počeo da se teram nešto, da se slikam, bože, sačuvaj zbog agencije i sve, ali realno bez web sajta, bez ono nekog ozbiljnog broja pratilaca i na Instagramu i na Facebooku sam uspio zatvorim. Zamisli sad da ono da uložim neki bilo kakav novac u web stranicu, neke reklame i ovo, mislim da bi to bilo još ozbiljnija priča, to ću svakako da uradim. Tako da predlažem im eto da pogledaju YouTube, tvoj, iskreno, kogod me pitao za balkanske, mislim jedini stil i kog znam da se bavi time, tako da predlažem svako prvo tvoj, prvo tvoj YouTube kanal, onda imaš ono standardnog Iman Gedži i ostala grupa, da vide da li im odgovara taj način rada, zarade, ovaj, ja sam rekao već da je po meni iskreno najbolji, jer isto vremena trošiš i kad kripto tradeš i kad dropshipuješ, a razumiješ da to trebaju ozbiljna ulaganja, koja verujem da ljudi ono, na Balkanu pogotovo nemaju ni vremena ni novca za to, tako da svako najbolji izvor zarade bez ulaganja, ovaj, tako da eto, nek posjede tvoj website, nek vide, ovaj, imaju tvoj YouTube kanal, samo da uđu malo da vide da li se sviđa to i da se učlane u kursu. To je to. Hvala Nikola na lepim rečima i na svom vremenu. Vi koji gledate ovo, ako ste zainteresovani za još informacije za SMMA i da se učlanite u klub, pogledajte prvi link u deskripciji. Tako da, to je to ljudi i vidimo se u sledećem klipu.